Vi danas na objektima, znači imamo parametri i sam savez i svaki klub pojedinačno, posjeta na našim objektima je veoma, veoma niska. I onaj primjer od malo pre koji sam rekao vezan za gospodina Berlusconija, samim tim kaže, pa nama je potrebno 1000 godina nekome ko bi želeo da investira, cifra koju je kolega, znači generalni sekretar Partizana rekao 100 miliona eura, pa kad će taj 5 godina povratka tih 100 miliona eura i neki profit da se očekuje, to u ekonomskoj analizi na bazi ovih posjeta danas je takođe fata morgana. Prema tome, mi se trudimo da ispunimo, moram da vam kažem ovom otvorom prilikom, da ni jedan stadion, čak ni stadion fudbalskog kluba Crvena zvezda, ni stadion fudbalskog kluba Partizan ne spada u grupu elitnih stadiona. To je najviša kategorija. Kategorije se dele od 1. do 4. Znači, 1., 2. i 3. stepen, nivo, i 4. je kategorija elitnih stadiona. Bilo bi mi potrebno, kolege i ja smo se dogovorili, pošto je izuzetno kratko vreme, ja mogu da vam ovde nabrojim parametre za one koji možda ne znaju šta je sve potrebno, znači da jedan stadion, znači koji je u kompetenciji UEFA posjeduje, a sada, znači, nivo, vi već, ljudi koji prate, znači, naš fudbal i odlazite na stadione, primetbe su i naših navijači i tako dalje, mnogi stadioni nemaju elementarne uslove, a rekao sam, znači, prvo nemaju građevinsku i nemaju upotrebnu dozvolu, samim tim sam rekao, sve što se tiče pitanja bezbednosti i sigurnosti, i zato smatram da da je dobro da vam pročitam neke, znači, elemente, ne sve, znači, koje stadioni tipa, znači, Zvezde i Partizana moraju da ispunjavaju, i zadnjih godina mi smo pokušali ispred kluba, znači, da učinimo te minimalne korake, da pratimo Evropu i da dobijemo bar taj 3. nivo, a pre svega, znači, ne radi se samo o komforu, radi se o funkcionalnim stvarima, znači o poboljšanju samog terena za igru. Mi smo konkretno sada uradili tu zamenu, ta zamena košta preko 1 i nešto eura. Znači, u zadnjih godina nama su se, čak i neki mediji, smeli da smo uložili 1 eura za izgradnju toaleta, to je rekonstrukciju toaleta. To su prave istine. Ja radim na tim elementima, pa ja znam, znači, i cenovnik i sve to. Pitanje je bilo kako je to moguće toliko, pa šta je najskuplje u jednom stanu kad radite? Pa kupatilo, toalet, to je najskuplje, nije soba najskuplja, znate. Prema tome, da bi dostigli taj nivo, stadioni su urušavani svih ovih godina, i transformacija u samom našem društvu, društveno i privatno i tako dalje, znači još uvijek se tu neke stvari nisu razišle i našle. Mi smo imali čak jednu ponudu od strane za vreme bombardovanja, to je za vreme ratnih godina, 96. godine je došao jedan veliki biznismen iz Velike Britanije i želeo da kupi fudbalski klub Crvenu zvezdu. Osnovno pitanje je bilo da pokažemo, znači, ko je vlasnik stadiona, titulara. Znači, mi smo tada odgovarali, mi jesmo vlasnici stadiona, ali nismo vlasnici zemlje. To je već ustavna kategorija, znači, i nemoguće da klub sam ili klubovi ili fudbalski savez bez svih zajedno, znači, kompletnog našeg društva, znači, ne učestvuju u jednoj ovakvoj transformaciji o kojima su moje kolege prethodno govorile. Mi nikako, to jest ja nisam umeo da objasnim šta je društvena svojina, da prevedem na engleski jezik, jer on je 3 puta ponavljao da mu objasnim ko je titular, njega interesuje ime i prezime, zemljišne knjige, znate, hoće da vidi, znači, te stvari s kim će da razgovara. Prema tome, to su stvari oko privatizacije, to su stvari oko nekih razrešenja, kuda prvo društvo mora da kaže kuda ono želi da vodi ovaj sport. Zato bih želeo da ne idem previše, jer bi o ovoj temi mogli da diskutujemo jako puno. Ja bih želeo vas da uvedem u priču. Znači, ja sam posmatrao najviše Jelen Superligu, znači, s našeg Saveza Srbije i klubsko takmičenje u UEFA-i, i pre svega svi sportski objekti
a samim tim i svi fudbalski stadioni u našoj zemlji moraju da ispunjaju uslove, kao što sam rekao, koji su propisani zakonom o planiranju i izgradnji, što znači da moraju da posjeduju građevinsku upotrebnu dozvolu. Takođe moraju da ispunjaju i uslove koji su propisani zakonom o sprečavanju nasilja i neredičnog ponašanja na sportskim priredbama, pravilnikom o bezbednosti i sigurnosti UEFA, ovo važi samo za klubove koji se takmiče u klubskim takmičenjima UEFA, zatim pravilnikom o bezbednosti i sigurnosti na fudbalskim utakmicama Fudbalskog saveza Srbije, posebno u članu 7 i 8, i pravilnikom o licenciranju klubova Fudbalskog saveza Srbije. Na osnovu višegodišnjeg iskustva, UEFA je odlučila da sažme i pojednostavi princip pitanja infrastrukture za takmičenje UEFA, tako što je napravila specifičan pravilnik UEFA o investicijama, to jest o infrastrukturi, stadiona koji sadrže minimum standarda kao obavezne kriterijume u jednom dokumentu. Cilj UEFA je da podnosioci zahteva za licenciranje imaju na raspolaganju odobreni stadion za odigravanje utakmica klubskih takmičenja UEFA, koji će pružiti gledalcima i predstavnicima medije i štampe pre svega bezbedne i udobne stadione, propisno opremljene da bi njihovi igrači mogli da poboljšaju svoje tehničke veštine. Pravilnik UEFA u infrastrukturi je odobren od strane izvršnog komiteta na sastanku održanom u Lionu 5.10.2006. godine, a stupio je na snagu 1.7.2007. godine. U sklopu ovog novog pristupa UEFA, svaki pojedinačni stadion mora biti odobren, to jest mora da posjeduje sertifikat prema minimumu standardu UEFA kako bi bio svrstan u jednu od 4 kategorije. Te kategorije sam naveo, a primjer su uzeli znači kategorizacije kao i kategorizacija hotela. Nacionalni savezi su odgovorni za taj proces davanja odobrenja i njegovog obnavljanja, što predstavlja deo godišnjeg procesa licenciranja. Odeljenje UEFA za stadion i bezbednost obezbeđuje neophodnu pomoć, prati davanje odobrenja i organizuje inspekcije na licu mesta na nacionalnom nivou. U relevantnim pravilnicima UEFA za takmičenje koja će se igrati na stadionu navedena je kategorija stadiona koja se traži za sve utakmice takmičenja o kome je reč. Propisano je ko je odgovoran za praćenje, da li je sve u skladu sa kriterijima i za traženu kategoriju. Mogu biti posebno navedeni uslovi po kojima administracija UEFA može odobriti izuzeće u vezi specifičnog strukturnog kriterijumu za traženu kategoriju stadiona.